Dobar dan, dobar dan. Evo, fino, vi? Odlično. Kako napreduju pripreme? Radno, svaki dan imamo probe po 2, 3, 4 sata i tako. Tako, mladi, ali odlično uigran tandem. Koliko dugo nastupate zajedno već? Pa zajedno smo u grupi i možemo da zaokružimo možda godinu dana. Ali jedno i drugo imate bogato muzičko iskustvo. Tako je, da. Znamo da je Bojana nastupala i na takmičenju, kada je reč o dečjoj pesmi, kada je to bilo pre 4 godine. Tako je, 2018. godine. 2018. godine, dakle ima i više. Da, ima malo više. I koliko to iskustvo zapravo znači? Pa to je zaista iskustvo koje ja nikada neću zaboraviti. Stvarno, mislim, nastupanje pred 20.000 ljudi u areni, samo priprema i ceo taj rad i sa delegacijom i samo pesmom, mislim, stvarno je nešto jako, jako magično. Davide, koliko pesama ste do sada zajedno snimili? Ovo nam je četvrta, je li tako? Četvrta, da. Četvrta pesma. Dugo smo radili na svim tim pesmama, ali svaka pesma je, ako mogu tako da kažem, došla do nekog svog savršenstva. Ali stvarno se nadam da se svima vama sviđa ova pesma koju smo napravili za pesmu za Euroviziju. Zašto baš no, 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 ne, ne, ne? Tu je nešto što treba da pitamo Violetu Mihajlovsku i Borisa Subotića. Oni su pisali tekst, Boris je također radio i muziku, a Nemanja Mihajlović aranžman. I zaista, mislim, pesma je predivno ispala, mi smo prezadovoljni i prepustili smo stvar profesionalcima. Davide, što vi poručujete svojom muzikom? Konkretno ovom pesmom ili samo našom muziku? Konkretno ovom pesmom, ajde da kažemo. Konkretno ovom pesmom, to smo baš razgovarali, Bojana i ja, o tome, a čak i sa Borisom, dečkom koji je pravio ovaj tekst. Radi se o dvoje mladih koji ne mogu jedno bez drugog, ali im je teško i da budu zajedno. I onda se bore jedno za drugo, tako da mislim da ova pesma nosi stvarno lepu poruku da u sve to ima stih u pesmi Naši padovi su kao zalet, da sve padove koje imate u životu trebate da smatrate kao neku veliku motivaciju i to je to. Da li ste na poseban način osmislili svoj scenski nastup? Možete li da nam otkrijete detalje? Nećemo mnogo da otkrivamo. Da, nećemo da otkrivamo, ali zaista, stvarno, mislim, trudimo se, radimo. Svaki dan imamo probe sa našim Acom koji je zadužen za koreografiju i sa našim divnim plesačima, plesnom školom Black Squad. Tako da zaista dajemo maksimum od sebe i nadamo se da će se svima svidjeti. Hoće sigurno, nema kako drugačije. I eto, taman i ovom prilikom pozovemo gledalce i da glasaju za našu pesmu. Čija ideja je bila da se prijavite za takmičenje pesma za Euroviziju? Ideja našeg tima. Da, našeg tima, jer to je baš spontano jako išlo i baš smo razmišljali, pitali smo se, hoćemo da se prijavimo, ajde da se prijavimo, i eto, to je tako išlo. Boris je poslao pesmu, onda se ta pesma nadograđivala i tako. Da li ste očekivali da ćete ući u izboru 28 pesma? Pa iskreno, neću da budem srbičan i tako dalje, ali kada sam čuo pesmu, znao sam da ćemo da prođemo. A u sve to kada vidite nastup, stvarno ćete izgledati sve kako treba. Da li ste preslušali ostale pesme, kako zvuči konkurencija? Da li vam se dopada posebno neka pesma? Pa, meni se, ako mogu da izdvojim Filipa Baloša, njegova pesma mi se stvarno sviđa. Ne, zaista imam mnogo dobrih takmičara i ove godine je konkurencija baš jaka, ali naravno svima želimo također svu sreću. I ako budete imali sreće da baš vi budete ti koji nas budete predstavljali na Euroviziji u Malmeu, kakvu energiju planirate da donesete na scenu? Najpozitivniju. Najpozitivniju i najluđu. Nećemo iznevjeriti. U kojoj polufinalnoj večeri nastupate? U prvoj. Pod rednim brojem 3, tako da, eto, gledajte na stavlju. Da li taj 3 neki srećan broj za vas? Ja, ali to je... Njen jeste. To je moj srećan broj, jeste, zato što ranije kada sam se takmičila takođe, uvek sam bila pod rednim brojem 3 i nekako me uvek prati taj broj. Ima li vreme određeno s obzirom da ste tako mladi, a da... Pa nema, mislim... Da li ste, vi ste najmlađi, ili tako? Da, mi smo najmlađi, stoji svakako da je veliki pritisak i da je velika odgovornost, ali za sada još treme nema. Verovatno će se pojaviti u nekom trenutku neka pozitivna trema kada krenu i probe i kada dođe nastup. Naravno, to svakako. Evo, ekipa naše emisije, ali pretpostavljam, dragi gledalci, su spremni da čuju vašu pesmu No, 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 Bojana i David. Izvolite. Hvala. Hvala vam. I za sve one, da ponovimo još jednom, da Bojana i David nastupaju u prvoj polufinalnoj večeri pod rednim brojem 3. Kažu da je to njihov srećan broj, odnosno Bojana. Spusti me sad na zemlju, bio sam gad, u svemu znam to. Druge bile su mi zaklon. Znala sam tvoje mane, dala i
ništa nema sad do nas, da tu nema svetla, da je mrak. Manj, viš, boš, viš, te prič, već kriš. Opet čujem ništa sad do nas, da se gase svetla, da je mrak. Slavim mane kao zavet, naši padovi su kao zalet. Neću da mi fališ, no, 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 ljubav mi podvali slovo, no, no. Ostavi me pa mi kaži da se to ne važi, pa me slaži. Neću da mi fališ, no, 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 ljubav mi podvali slovo, no, no. Ljubi me i čuti mani priđe na rastanak što liče, jer uskoro već sviće. Fališ, no, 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 no.